Šta ću, ovo mi je firma dala, ja nemam kuda da idem, ja nemam kod koga da idem, gdje? Ovdje mi je mali, kad se rodio, nažalost, on je umro. Ubrzo sve stigle su tužbe, tužio nas je sviju pojedinačno. Ja ih i razumem, ja sam za njih neko kosin došao da ih istari stanova. Na spisku sam da se iselim u roku 7 dana da napustim ovo. 32 godine kako sam tu, u ovom smeštaju. Kome hoćemo da pomognemo, kao vlast, mi mu pomognemo. A onome kome nećemo da pomognemo, na njega primenimo zakon.